Evo nas ponovo u Serbian Full TV. Danas ćemo malo pričati o računama PES 2015. Na kraju je bilo 3 dana za njega, da sam sa nekim tamo igračem iz penala u sredini. Znam kako sam zvezdan. Izvinite što ste gledali cijelu epizodu. Bacite dole komentar da li vam se svidjela epizoda. Hvala za like. Bolje ušte nego ništa. Vidjeli ste utakmicu kakva sam dao sa Rundijem. Ako neko gleda, ako nije, pogledajte snimak fudbal. I igrat ćemo, ne znam kad ćemo igrati ponovno PES 2015. Igrat ćemo, ja sam Real, on je Barca. GTA 4, to još ne znam kad ću, vidjet ću. Minecraft isto ne znam kad ću. A snimat ću ovako, pričat ću po neka pitanja i odgovore. Kada malo skupi više, da me gledajte. I ljudi, komentare pišite, da li se svidjela, da li treba nešto da uradim, da li sam nešto pogrešio. Evo, neko komentar napišu, bit ćeš bolje od Serbijana. Ja sam se smeja prvo, on je bolji od mene, naš ekstra Jovan. Ali, evo još neko je pisao nastavi da snimaš, ja ću snimati. I ljudi, sad ćeš malo da vidimo. Bili sam dan u školu malo prije, brate, prvi dan, ja 5. razred namački, kad počne da me trslja nešto, ali okej, sve je cool. Da prvi dan jedan čas, znači opuštenja, posle treba učimo, brate, ali snimat ću isto svaki dan. To je bilo za tu epizodu, vidimo se u sljedećoj.